Izložbom u Staroj Pazovi grafičarka iz Inđije Višnja Nikolić započela je predstavljanje novog ciklusa svojih radova. I ovaj ciklus se logički nadovezuje na temu koja je prisutna u svim njenim radovima, a to su urbani pejzaži i arhitektura bez prisustva čoveka. Taj nedostatak bilo kakve prave intime, u smislu da smo sve izloženi, da prosto čovek privatnost teško može da uopšte zadrži samo za sebe. To su neke, što se kaže, inicijalna polazišta i ono što me je potaklo na razmišljanje. Umetnica urbani pejzaž svodi na odnosne površine koje su ispresecane vertikalnim i horizontalnim linijama i na taj način, koristeći raznovrsne tehnike, likovni prikaz dovodi do apstrakcije. Drago mi je što koristi klasične grafičke tehnike, kako visoke, tako i duboke štampe, litografija, kolografija, suva igla koje međusobno i kombinuje, dakle imamo i mix mediju ovde. Ona odoleva modernoj i sve više kompjuterizovanoj današnjici, što je za svaku pohvalu. Za razliku od prethodnih radova, u ovom ciklusu ima mnogo više kolorita, dominantne su plava i narandžasta, a prisutno je i mnoštvo različitih tekstura. Upravo je ta mogućnost istraživanja i eksperimentisanja u likovnom izrazu Višnju privukla grafici. Pruža jedno široko polje u kome može puno toga novog da se donese, da se eksperimentiše kombinacijom umetničkih tehnika i da upravo na taj način se puno toga novog iskaže, mimo tog tradicionalnog koje uvek služi kao osnovi, kao polazište. U svojim radovima i dalje će se kretati pravcem geometrizacije sa sve apstraktnijim formama, a njene radove u holu pozorišne sale posetioci mogu videti do 26. juna.